И 10 ljudi, evo nas ponovo u Alexander Games i danas kao što vidite igramo novu igricu koja se zove Stranded Deep i ovo je naša treća epizoda, a sa mnom je kao i uvek moj brat Aca, javi se. Ćao! I ovo nije nova igrica, ali je već treća epizoda. Pa za nas je nova, ali smo je krenuli da igramo. I krenuli Pazi mi ne polomiš tu sekundaricu. ko će napravimo novu. Nastavi nas. Ček, idemo kod naše, mi smo započeli ljudi da pravimo kućicu. I to ćemo danas Možda da završimo. možda završimo, a to idemo jucu. Aktivno se Treba nam ali djeca. lešim na sadnu krevet. Treba nam, da svaki slučaj, ali kako da vidimo. Gdje ću, Pa to nam treba samo sa tulove, na primjer, čekati ili sa kilicu. Pa, gdje smo krenuli da pravimo kućicu, tamo. Evo je. Da smo započeli, znači premalo smo je započeli. Nastavit ćemo, nema veze. Sve imamo kampirić i ovo ono. Pogledaj koliko se gradi. Nije važno. Majko. Sve vam pošle. Eto, sad mi treba čekić. Nisam da vidim što je to. Vidiš da samo tačka treba da biti. Ništa. Onda uzijemo to, idemo vamo. Što ću ti sa pike? Nešto ovdje sunčano ljudi. Tu da su gore. Idemo tu, idemo. Pa se treba kao napraviti campfire i da petaš kampirić. Čuti se. Znaš gdje su krenemo? Sad Pa treba sad uzmi, čekaj. Evo ga. Evo ga. Ne, kako biš šta? Stop. On misli da stavi. Rajkula, bolje mi da se ne kačimo. Pa naravno. Tamo ćemo sada napravimo krevet. Znači skupljaj, Što nam treba? pa skupljaj mnogo Drveta. da i da napravimo krevetik. A što nam treba za krevet? Kako? Ne znam, ja Ej, sam... na mene! Jednom kad sam kupio mnogo drveta, samo sam vidio piše bed, ne znam. Samo s drveta. Pa tako sam ga ja napravio. Ja nisam imao nijedno. Da. Brate, koliko sporo. Evo campfire. Tik. Idemo još. Šta će nam campfire kad sve vidimo? Uzmi lišće za svaki slučaj. Naravno doću. Ajde sad ću... Bez veze, skajat. Hajde, brate. Ej, još 10 udaraca da ubiješ lišće. Ništa. 6, 7, 8, 9. Evo mjesta više. Nabaci drvo. Ne ide u stavim. Tu. Pa tu da me nabacim. Šta nabaciš? Šta nastaviš? Čekaj, možeš od 4 daske nešto da napraviš čekaj. Gdje ću? Čekaj! Nema ništa. Ništa. Aman! Pa ništa. Da bacim. Baci.
Svijeca. I šta sad? Pa sad uzmi lišće i ne pravi cepiće. Nego se što je? Da bacim lišće. Pravi ovi snimljaj. Campfire. Ok, ja je krenuo nešto drugo. Ne uzimam ga. Pa šta da napravimo onda? Kad će pravi nešto sa čelić. Ne tako kad uzbuće. Nešto za kuću. Aj ovo. Što je to? Pa to je zid sa prozorom. Ma, treba mi support. Kako si baš napravio ovo? Pa ne treba nam sad support, neće nam bude toliko malečka. Ne, pa će piši mi kako si baš napravio? To, To, od 8 dana. 8. 1, 2, 3, 4, Pa sad si 5, 6. istrošio jednu. 6. A, moram sad ćem drva. Šta ima vamo? Ima. Nema ništa. Nađi negdje, tu ima ovo okolinu sigurno sad napao. Ma nema. Ja sam se zaboravila da mi snije ovo, ne? Če se ćemo? Izvinite ljudi. I evo opet smo se vratili. Pa da potkrenemo. Sad moram samo da napravim nešto da bi video. Da napravim kako se baš da ne zove. Campfire. Campfire. I to će da bude evo ovdje. Ama bre. Eto tu. Evo, spasi. Eto. Sad, pogledaj koliko si gadan. Ba, kako se bi milo, mi smo bacili. Uzmi neku ubij, neku tijelu krabu. Evo tih krompirići, to uzmi sve krompiriće i poslije idi tamo da ih pržiš. Još jedan krompirić. I nemoj da jedeš, nego idi da ih pržiš. Baci ih. Ne baca se to tako. Dobro, sve ih baci. I sad znaš kako se na to stavljaju. To se čuje onako, što završi, to se čuje nešto kao zvanje. A ovdje je kako da. Još nije gotovo. Ne, pa će se čuje zvonce. To je ono stvarno. To je to hladno. Ono je bilo kao stvarno. I da treba na soket. Nije se, ja se spekam. Ma Možeš da ga staviš da se samo petilo. Nema veze, idem sad. Pa brate, trebaš da će crkneš. Pa tako što imaš stavi se veze. Da. Eto, završili se. Sad gdje pada kompilić. Ok, daj se daj. Sad ga pojedi. Posle. Pa dosta se gleda. A ovo ima. Da, trebaš dosta da ga služiš. Ne treba nešto. Eto sad idem. I pojedi. Si sad gladan? Naravno. I došlo je sunce.
Dobro, idemo još da sečemo drva. Za kućicu. Sad ih ostavimo. Ajde, uzmi štapići malo. Mnogo, dosta. Idemo samo odmah da ih bacimo. Baci ih ovdje. Tu. Da, i sad ćemo moći da napravimo zid. Tu. Da, tu ih baci. Možda će nam trebati još 2 lista. Ajde, pogledaj. Uzmi sad čekić. Evo ga, val. Čekaj, vidim da vidi val, to je bolje. Sa prožerom je. Onda gledamo na more. Eto ga. To je malan prožer. Idi tamo i gledaj malo more. Ajde. Da vidimo kako je. Stvarno. Od toga ne Da, može, ali... Čekaj, treba mi se ki... može nešto, ali je to ništa. U nekoj epizodi idemo na drugo ostrvce, samo da se ne izgubimo. Kako ovaj sporo seče? Kada na brzinu. A ja sam na brzinu, ovo ti bre kamena se pilica. Ovo Minecraft da se seče. Dobro, dobro sam. I šta sad možemo da napravimo? Koliko imaš drva? Ne znam. Support? Ne. Kako se greše pravi ovo? Pa što si gužao? Ja ponašao sam uzeti da je Pa što si gužao? sad imam ukupno 6. Zauzeti centar to. Teritorija. Čak idemo sad ovo. Sad nam trebaju ti. Evo tu kad sam krenuo. Samo ljudi ja nešto da vidim. I ljudi evo nas opet. Da, i ovo kad završi. Ne može zemlja, ali ne veze. Nema da se kini on. Baci ovaj list. Koji? Ja ovi ne trebaju. Što može se napravi? Ne. Što je Da. to? Stavi da se do tebe. Tu. O, je! Sad nam treba se postavi. Pa sad ćemo da pravimo se postavi. To će nam ovdje napisati. Postavimo šta? Sport. Tu. I nigde više. Znači tamo ćemo još podržavati, znači nema da bude život. Ne! Bit će nam veća kućica. I! Da se šalimo glasno. Šalim se. I to je to što se tiče ovog videa.
like, subscribe I share. i comment. I Q-A-O. Šta? Ništa. Ćao.